I poslednjih dana dosta se nagađalo, pričalo o tome da li je Srbija na spisku najpoznatijeg posrednika za internet plaćanje na svetu PayPala. I da jeste i da nije, nije. Pitanje je uopšte koliko smo spremni i sposobni za internet poslovanje. O tome kolika je šansa elektronska trgovina za pojedince i privrednike, koliki prihod bi mogao da se ostvari i kako bi se sprečio odlev mozgova, kako se to kaže. Ovog jutra razgovaramo sa stručnjacima za internet, Zoranom Torbicom, on je iz Centra za razvoj interneta i sa Istokom Pavlovićem, predavačom na Fakultetu za medije i komunikaciju Univerziteta Sinje Dunav. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Čitali smo pre nekoliko dana, pa onda i juče, nekako ja bih to nazvala istraživanje tvoje, koliko Srbija gubi novca, obojci ste na tu temu do duše pisali, ali koliko Srbija gubi novca, koliko bismo mogli da zaradimo, koliko je to lako i jednostavno, a samo ne znamo i sramota nas je da pitamo one koji to znaju. Dakle, kako zaraditi novac od interneta na nivou države? Ajde, jedan savjet za one koji vas gledaju. Već postoje veliki broj ljudi koji to rade. Evo, recimo, kad pogledate sad, sada je 8:20, ljudi idu, prelaze gazelu, ljudi koji žive od interneta probude se, otvore laptop i krenu da rade. Znači, to je jedan potpuno drugačiji vid posla, mnogo lakši, nema troškova prevoza i mnogi drugi stvari koje inače postoje. Kako se zarađuje od interneta? Dakle, ajmo jedan primer. Koji bi bio najbolji primer kako da zaradite novac od interneta? Da. Sajt je mogao zarađati na više načina. To je prvo može od reklama. Znači, imate neki informativni portal ili za bilo koje informacije, znači web sajt i prodajete reklame. Zatim možete da prodajete proizvode ili svoje ili tuđe. I ljudi mogu da vam plaćaju članarinu da bi neke informacije tu konzumirali. Znači, to je neki ono... Možete da trgujete različitim uslugama, proizvodite, napravite svoje servise. Šta kaže zakon? Da li zakon prepoznaje trgovinu preko interneta i šta je nekako najveći srpski problem da bi trgovali kao svi u celom svetu preko interneta? Pa ima preko 40 različitih zakona, podzakonskih akata, odluka, propisa i uredbi koje u ovom momentu nas dela toga da se u Srbiji mnogo više zarađuje od interneta. Mislim, mi smo uveli treći internet plaćanje. Mislim, imate gomilu nekih sitnica da ste vi u nekom ili, da kažemo, sivoj nekoj zoni, počeši od toga kada shvatite da možete da, recimo, firma u Srbiji kad kupuje od vas neku uslugu ili domen i tako dalje, samo recimo slanje računa, dakle, vi to sve šaljete elektronski, dakle, nema tu nekoga koji to izdaje i tako dalje, to sistem samo obrađuje, šalje na mail i tako dalje. Sada, to je bio problem do pre nekih 2-3 meseca dok nisu dali mišljenje da su tako dostavljeni računi, ok, dakle, to su muki, dakle, sve to morate vi da štampate i tako dalje. E sad zamislite na nivou cele, vi kad ovde poslujete, ali od vas recimo do mene kupuju i ljudi iz cijelog sveta, mislim, a vi imate obavezu da im izdajete recimo štampane račune i da im šaljete u svet, prosto to je prevaziđeno. Mislim, imate gomilu tako neke stvari koje su sitnice, ali svako od tih stvari vas guši. Mi kad smo postavili softver za naplatu, to prosto tražili smo ono, različite svetske softvere koje se koriste za te svrhe. Ajde nam objasniti, dakle, šta znači softver za naplatu? Za naplatu čega? Kada se on koristi? Kako to funkcioniš? Evo ovako, dakle, vi dođete da kupite domen na sajt, izaberete ime domena i iznad toga taj softver treba da vam uradi billing. Dakle, nešto se desi, registruje vam se taj domen kad vi provučite karticu i taj softver uzme i izda vam račun koji vam pošalje prosto elektronskim putem. Zvuči jednostavno, ali nije jednostavno. Jer imate nekoliko različitih mogućnosti, da ćete to da platite putem tekućeg računa, da ćete platite karticom ili da ćete platite PayPalom. Dakle, u svakom slučaju, dakle, postoje neke ono među koreci koji su ono problematični iz stanovišta ono knjigovodstva koji prosto komplikuju to i onemogućavaju da se to uradi na jednostavan način. Koliko novac siguran
preko interneta. Većina nas, da priznamo, onako dosta smo skeptični, svako sebi postavi pitanje kada ga pita računar, odnosno kada mu zatraži da se unese broj kreditne kartice i one tri ili četiri cifre koje se nalaze iza na poleđene kartice. Da. Mogu ja da odgovorim? Možete jedan. Evo, ja ću da vam kažem, ono, isto kao kad odete u restoran i kad plaćate račun i kad konobar nema mobilni aparat, nego kaže dajte, molim vas, ono, karticu i ono, vi mu kažete PIN kod, potpuno iste stvari. Tako mogu da skimuju i ono, kad odete ovako se šetati, isto tako mogu da vam pokupe to. Da, ali ljudi koji se bave, mislim, koji kupuju na internetu, nikad ne drže na toj kartici više od nekih 50-100 eura za slučaj da se nešto desi. Da li je to savjet? Da, da, to je praks. Znači, ma čitavni izmera. Vi nikad nećete sad imate karticu koja je veze za neki vaš račun gde vam leže neki veliki novac, nego se uvijek to radi tako što imate internet karticu na kojoj je neka mala suma u tom trenutku i s tom karticom plaćate, tako da sve ide znači, neko ko nađe broj. Ako se nešto ne da bože. Da, niste mnogo oštećeni, da. Da, da. Ali retko se dešava. Ajde nam objasnite šta je taj PayPal o kome se toliko priča. Pa, dakle, mi smo u tom sistemu plaćanja putem PayPala. Jeste. PayPal je upravo rešava taj problem sigurnosti i poverenja, zato što je to jedan virtualni račun. Ako vi prebacite, recimo, hoćete da kupim knjigu koja košta 20 eura, ja prebacim sa moje kartice na PayPal 20 eura kupim. Posrednik u plaćanju. Posrednik u plaćanju i ako neko hakuje taj moj račun, on će da hakuje samo taj moj virtualni račun na PayPal na kome nema novca. Tako da... A šta je problem da Srbija bude u tom sistemu PayPala? Pa imate opet, dakle... Je to isto papirologija problem ili... Jeste, mislim i da vi sada recimo ne možete da pošaljete... Imate gomilu paradoksa, dakle vi možete karticom da kupite neku uslugu u inostranstvu preko interneta, najnormalnije, možete se 10.000 evra u džepu da izađete iz zemlje, najnormalnije da se niko ne pita šta će vam te pare u džepu i zašto ih iznosite, ali zato ne možete pošaljete kao fizičko lice u inostranstvu pare ukoliko nemate, osim u nekoliko slučaja kad se školujete ili kada se lečite i tako dalje. To je jedan problem. Drugi problem, recimo, rezidenti u Srbiji nemaju pravo da imaju račun u inostranstvu. I tako dalje. Kad imate gomilu nekih još prepreka koje moraju da se reše, ne bili PayPal postoji svesni. Ne samo da mi možemo plaćati, nego i da primamo novac. Ja sam preko slovenačkog partnera integrisao PayPal u naš sistem, dakle, koji je za online prodaju karata. I ne možete shvatiti koliko to je jednostavno. Dakle, za 15-20 minuta ja sam već ono mogao da prodajem preko PayPala karte online. Dobro, a kada ćemo biti, kada ćemo, a da ne idemo tako preko prijatelji, poznanika iz Slovenije ili iz bilo koje druge zemlje, članice Evropske unije, kada ćemo biti u tom sistemu? Pa ja sam sad prvi put posle dugo vremena optimista, zato što su momci iz Ministarstva financija ozbiljno zagrizli da reše ovaj problem. Prošle nedelje smo imali sa njima jedan sastanak u jednom kafiću Vesele domaćice, pošto smo prvi put mi bili kod njih. A i ovde ona, može bez lične karte i patikama da se dođe, tako da smo tamo održali sastanak. I ovaj, oni su nam dali mapu, mi smo prošli put dali ono gomilu nekih papira, jeli, zahteva, molbi da se neke stvari zamene, poboljše i slično. I oni su dosta toga odradili, zaista. I druge stvari su ono u toku i ja sam zadovoljan što je prvi put, dakle, postoji ta neka komunikacija između nas i njih. Uskoro ćemo svi biti mi. Uskoro neće biti razlike, da. I da. Pominjalo se i u novinama i na internetu i čak se davali, ja mislim, obojice izjave koja je to cifra koja mesečno, na godišnjem nivou bi mogla da ostane u Srbiji. Pa ajde vi izgovorite. Dakle, ja sam rekao, 6 milijardi evra, ne da godišnje. Ostane godišnje, nego prometa. Zato što vam internet igra velikih broja. U Srbiji više nema para. U krajnjoj liniji Srbija je mala, jako nekoliko miliona stanovnika i tako dalje. A ovaj, u svetu imate 7 milijardi, dakle, stanovnika. A što god da prodate, mislim da sam pročitao noćas, dakle, u Americi se očekuje samo od ovih aplikacija na Androidima promet od, ne znam, 40-50 milijardi dolara naredne godine i tako dalje. Dakle, ako radite na engleskom, dakle, vaše šanse su ono zaista velike da prodate bilo šta u velikom broju primjera. Da li to isto kažete studentima, da budu non-stop na internetu, da sve transakcije, da sve što rade, rade preko interneta, da je internet u budućnosti jednostavno. Ili sadašnjost. Nešto li kažemo, to već znaju. Znači, svi koji su tako do 25 godina, mislim,
ti ljudi će se baviti tim poslom sigurno nekim sličnim. Da, i ono što bih ja preporučila jeste ono što si ti napisao na tvom sajtu, istokpavlović.com, dakle to je upravo taj tekst o tome koliko novca bi moglo da se u Srbiji nađe i kako jedan, šta treba da posjeduje i o čemu treba sve da posjeduje znanje neko ko može da bude na internetu. Vrlo jednostavno, engleski jezik, da zna da uključi kompjuter i šta je još neophodno. Znači, pa, najbitnije je znati engleski jezik, ne baš sad nešto ekstra tečno, ali treba ga znati i može da se radi gomila poslova. Znači, to je praktično izvoz. Bitno je da shvatimo je to izvoz, jer ako ja nešto završim ili prodam tamo nekom, pošaljem neki fajl, i on meni uplati neke devize, ja sam napravio izvoz. Znači, to je glavna suština, da shvatimo da izvoz nije samo kad mi izvezemo neke maline ili traktore u Libiju, kod Gaddafi ili ne znam njak šta, već izvoz u 21. veku je izvoz tog intelektualnog rada, jeste, i to je sve više. Znači, neke nacije imaju 5-10% ljudi se time bavi, to je ozbiljna stvar. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam. Hvala vam što